Dobio bar kap vode. Grlo mi je potpuno suvo. Ne vredi, Gonzales, ne mogu više da hodam. Ni ja, nikad u životu nisam bio ovako žedan. A ne bismo ni bili ovde da nisi napravio ono čudo u Guadalajari. Nije bilo ništa strašno. Prijatelji, nemojte sad odustati. Hej, pogledajte! Čutura! Spašeni smo, čutura puna vode! Ja ću prvi. Voda, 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 voda. Hej, Pedro, ostavi malo iza mene. Hej, Pedro, hođe, pogledajte. Spašeni smo. Ne mogu da verujem. Oaze, oaze se bunarom, moći ćemo da se napijemo. Daj malo. Ja ću prvi. Ja ću prvi. Obuzdajte se, prijatelji, ima dosta za sve nas. Hajde, patovčino, kidaj. Ova voda je rezervisana za mene i moju Kamilu. Izvidite, sinjor Dačo, ali mi uveramo džegi. Nećete li osjetiti ako nam date malo vodice? A to malo vode za nas znači spas. Ne može, suviše tražite od mene. O, što mi ide na nerve. Pogledaj ih samo, šta rade sa tom divnom svežom vodom. Pogledaj, sad se još i tuširaju. Ne mogu da gledam to. Zamislite, još zaliva i drveće. Ne brinite, prijatelji, imam plan. Odlično, Gonzales ima plan. Sad ćemo mi da sredimo tog patka. Namamiću ludog patka da juri za mnom, a vi za to vreme uzmite vodu iz bunara. Odličan plan, Gonzales. Da, naročito onaj drugi deo. Ej, Dačo, kladim se da ne možeš da me uhvatiš. Zašto me juriš, a? Ti si obično pile. Niko mene neće nazivati piletom. Šta je? Nema vode, prijatelji. Nismo ništa mogli zbog Kamile. Dobro, pokušat ćemo ponovo. Stoji! Ne mrdaj! Ništa, Gonzales. Odvratni patak je opet pobedio. Volio bih da ga vidim da sad nešto pokuša. Ej, Dačo, dolazim. Imam malo iznenađenje za tebe. Samo izvoli, pacove. Ovo postaje sve zanimljivije. Prešao bih milje samo da lupim tu Kamilu posred nosa. Ja. Izgleda da je mali crv odustao. Pretpostavljam da su shvatili da nemaju nikakvog izgleda. Uspeo je. Hajde, prijatelji, napunite šolje. Evo ga, stiže. Stiže vodica. Hajde, brzo dajte šolje. Tako. Tako. Više nam ne treba, a nećemo ostaviti ni kap ovim prljavim pacovima. Zar je moguće? Hoće da dignem bunar u vazduh, pa šta da radimo?
Umrećemo od žeđi, eto šta ćemo da radimo. Džiha, kamilice! Oda se bombe! Adios, dačo! Nikad nisam popio ovoliko vode. Baš je lepo imati sopstveni bunar. Vode, umiremo od žeđi, dajte nam bar pogutljaj. Naravno, dačo, dobit ćete koliko god hoćete. Samo jedna stvar je gora od pametnog miša, a to su tri pametna miša.